cantar Pablo Neruda. A gaj je opasan. Kad je bio tu, svaku moju grupu su baci on. I u svaku grupu piše Jasmina Krovanović ubacila Dragana Gagija radi Zavljevića. Pa to nije lepo od njega. Beše me jedan nevrzo. Negde iz Vojvodine. Non stop mi objavljuje na zid neke pesme ljubavne, nešto, pa na kraju napisao Bog mi te dao pesmu mi objavio. I ovaj trpeo, to i na kraju na tu pesmu napisao komentar. Gagi. Aha. Jeste prijatelju i meni je Bog dao moju plavku i ne dam je nikome. I sada više taj čovjek mi ne objavljuje ništa na zid nego na čat mi šalje pesmu.